22 i 17. Prvo pitanje za Ša. Dobro veče, gledalci. Dobro veče. Da li si verovao u hipotetička pitanja? To je pitanje. Ne, to je odgovor. Ne, pa pitanje. Ne, nego nema nastavak. Ne. Da, u svakom trenutku jesam. I to je Marko znao uvek. Kad je stiglo pitanje, tačno sam znao da je to tako. Posle ono za Vladimira, za dopisivanje, a posle sve već jasno. Mislim, posle drugog pitanja mi je bilo jasno. Ma odmah mi je bilo jasno. Rekao si da Ivanu voliš svim srcem da. I da bez nje ne možeš živjeti. Da. A isto to si rekao i za Taru. Da. Da je voliš svim srcem, pa Ša, da li ti to imaš dva srca? Izgleda, nemam ni jedno. Čim sam Ivani mogao to da uradim. Ivanu volim. Malo je reći volim, Milane. Volim, obožavam. Naš ono gornja granica, ne znam... A to si rekao i za Taru, šta? Tara je neko u kog sam se zaljubio kao što nisam ni u koga, bukvalno. Sada... Neću uopšte da se čupam ni na prostor, ni na šta. Ja kažem, Tara mi je ušla pod kožu skroz, baš sam je zavoleo. Ali ne može niko da se voli kao Ivana. Ja sam to rekao milion puta. Niko. Ne to da bi se ja vratio Ivani. Ja znam da sam Ivanu izgubio i to je 100% i to nema šta. 23.04. Kaži mi jednog čoveka koji njega nagovorio vremenu sa Tarom. Ko? Ti si malo pre rekao, sam ja luda. Malo pre si rekao da ovdje postoje ljudi koji su njega nagovarali na Taru. Da se sjećate šta je? Da si rekao jednu ružnu za Taru. Šta sam rekla? Da si rekao jednu ružnu za Taru. Sam rekla? Da. U svakom navođenju sam rekla ona najgora, druže. Ajde, molim te, nemoj da pušiš. Stani sad ovdje kod mene. Zato što... Me nikad nije nagovarala na vezu s Tarom, deda, pojma nemaš. Sandra me je uvek odaljavala od Tare. Uvek, pa i ovde, pa i u hotel kad me dovela, ovde mi uvek pričala da ne radim to, da dobro razmislim, da dođem sebi. Tako je, tako je, Čiko. Pojeli su te. Pojeli su te. 23:10. Evo, pitanje za Ša je sledeće. Da, puno stvari. Pa zašto ne pomisliš i da je Taru uvredilo to što se družiš sa Đedovićem, kada ti je Tara izričito rekla da ga ne slušaš ništa? Zato što pomislim uvek na... To su te i ovde mnogi pitali. Želim te, Stefane, zato što pomislim na poziv... Želim te, Stefane, mislim na Stefana Karića, zato što pomislim svaki put na poziv... Iz urgentnog centra poziv upućen Stefanu Vereniku. Zato što pomislim na sve to da me mrzi, da sam odvratan, da sam ovakav onakav. Zato što pomislim na sve one stvari koje svima u kući pričala iza mojih leđa. Ajde sad da razmislimo malo o toj stvari kada je ovde doživela nervni slom, lomeći stvari po kući. I tražeći razlog da pobegne odavde, da izađe odavde, u sve to govoreći ljudima koji su joj govorili da će biti diskvalifikovana, da ona odavde ne može biti diskvalifikovana. Ovde sam stajao, ona je sve odavde polomila i došla je kod mene u svoj toj histeriji ludilu, njega je davila i u svoj toj histeriji, u svom tom ludilu rekla, ostavila sam ti džezvu. Tu sam ja, da nije bio, bacila džezvu. Ja sam se pohvalila. Tako da. Majke mi rođe. Sedao sam. Kaže, ne sekiraj se, ostavila sam ti džezvu. I vratila se. Istina. Znači, naći opravdanje za sve što radi, znači nema opravdanja. Tako da sam ja osoba, samo da zamanjice. Ako neko prema njoj bio dobar, ja sam brinu. Tiše, ljudi. Tako da sam ja... Šta si sve uradio, brate, za nju? Tako da sam ja osoba u kojoj je... Samo neka plaćam. Tarakita razmišljala i u trenucima kada je lomila po kući. Ona je njemu rekla da ne komunicira sa mnom, a ona se zaklinjala u to i pričala ovde da sam ja bio jedina osoba koja joj je pomogla i ovde i napolju i bila uz nju i sve ostalo. Tako da, šta mislite, šta je razlog da on ne priča sa mnom? Razlog je jasan kao dan, da ja ne bih rekao... 23:30. Nisam ti ništa rekao da bi ti učinio loše. Uvijek sam ti rekao za tvoje dobro. To što ti pričaš, šta te budu mudu, ali to je tvoj izbor. Što ne miješ? Ja ti samo kažem, ja sam uvijek znao koga ti voliš i koga tebi stalo. A ti si takav. Napravio si greš, ti svoje greške opravdavao, ne volim ženu. Laži, tad smo rekao za ti. Laži! Ja sam rekao to. I tad svi je...
Ja sam i rekao za stolom, ja sam danima pričam Tomića. A Mića, on je upao, znaš šta je, pričali smo, stani, slušaj. Danas smo pričali, on je upao u živo blato i kad se koprca sve duže upada, to je druga stvar. A vidi, danas smo pričali, šta se dešavalo, vidi, ovako, hronološki. To, sećaš se ono kad smo rekli da Ivana rekla šta god da bude da će pričati kad izađe i sve ostalo. E, tada, u tom trenutku smo pričali i još o nekim stvarima, a to je da je njih izmasakrirao karantin i korona, ne mogu, da su smorili jedno, da ne mogu, Mićo, pa sa Snežanom neko te zatvori mesecima u kuću, ne bi mogu, poklali bi se. Razumeš li me? E, i to je njemu usralo tu neku sliku, razumeš o tome? Znaš, kad si prezasićen nekoga, bez obzira koliko ga voliš, ja volim svoje roditelje najviše na svetu, ali nikada ne mogu živim s njima. Razumeš li me? E, i to je njemu pomrsilo račune. Onda je odmah nakon toga ovde ušao. Blizina, pomršeni računi, udesilo se, ova nije odustajala, spavaš u krevetu sa devojkom mesecima, blizina, ćao. A ona soli pamet. A ispiranje mozga, druže, ispiranje mozga. Ja sam 5 meseci pokušao. Niću, njemu je ispran mozak. Njemu je ispran mozak, tebi je jasno kod nas. 5 meseci smo se mi borili da ne uđemo bez. 5 meseci. A pritom, s druge strane, sve ovo, Mićo, ovo sve što sam ja rekao i ovo kad sam joj pripretio da ne razvodi čoveka i sve ostalo, su njemu, kada je izlazio, mnogi ljudi drugi pričali da to se ne radi. I on je protiv i svega toga išao, i protiv ovoga što sam ja pričao, i protiv onoga što je Sandra pričala. Nikom nije Ivana, mogo, Ivana je pričala, Ivana je Kenan rekla. Ne da ga niko nije nagovarao, nego smo ga isprečavali u tom nekom, ja preko Tare, a on kad ga izvedu, kad toboga nide, kad ga izvedu, on je njemu lepo, on kuka, ne može da se odvoji, plaši se ovo, on se plašio da on njemu ne napravi spletku, istu sa Ivanom, pa bio ne bio, isto će mu biti. I lepo su mu svi pričali, ako ne možeš odvoji da trpiš nešto, odvoji se, druže. Svi su mu to pričali. Nije mogao. Ja sam na slušao, kad ti kažem svi. Slušao sam ovo, sjeća stiha s nas s tobom, mislim da je to bilo, prije futbala je bio, ne sam da. Bila neka vaša stvar i ti si tad izletio ovdje, ovdje sam joj rekao, izgubio sam mnogo bitnije stvari od tebe vrijednije, ali ideš na svoje žene. Ja ti kažem, zašto smo imali mišljenje? Zašto je to ne kaže sada? Kako da ti objasnim? Ja Janjušu kažem. Ti njoj si rekao tada. Ona me drka u emisiji, drka, ja Janjušu kažem šta sam izgubio. Koji sam mentor, izgubio sam ženu, ovo ono, haos, ja dođem ovde, gotovo, ne razmišljam, Ivani. Jel ti zbuniš ljude kad ti kažeš ovde, ja zbunim sebe. Kako ste rekao fino? Jel ti razumeš? Ja sam zbog, mnogo sam ja bitnije izgubio kvalitetnije nego ti, kapir. Ja kažem bravo, i sad onda kažem poslije, uvijek to kažem. Ti mi kažeš i ja to kažem sebi i onda opet to radim isti. I onda poslije kažeš, Ivan, ja ne volim. Ne može, zbrka. Tako je nema bilo 5 mjeseci. Druže, zbrka. I opet da nisi vidio sad ovo, ti bi mislio sve. Ti ne mišljio prevedio Tari nijedne sekunde svi dobro. Ti slušao nikoga, da nisi vidio sad ovo. Mogu da ti kažem. Direktno vidio skupi da nisi ovo. Ali to nije ljubav. Ćao, dobroveče, dobrodošli, izvoli, Kendi, uđi, sedi. Što bi taki rekao, Kenan. Kakav doktor, znate kako ta greota tako je dovedemo ovde da se ne kompleksiramo, posle Kendi ja cijel život izgleda čovjek kao da je krenuo na maturu. Bravo taki, majke, želim da majke kad porastem bit ću taki, eto to je to. Dobro večer, dobrodošli, emisija Pitan za druga, Red TV, najavili smo neke zanimljive projekte, Dragana Mitar u septembru, bit će u novembru ovo ono to, zadruga 5, maybe? Ne. Why? Čeka šesticu. Nemam potrebe. Tako je. Šestica. Šestica. Ne, čekaj sedmicu, ko na lotovu. Da, neka, dosta od mene, dosta. To je profi. Čikašele, maybe zadruga 5? Ne, brate. Vidi ovo, što ti odgovaraš, izvini. Ne, odvagana. Izvini, Šebez, nešto si mi se prolepšao, ej. Šta, nemoj da odgovaraš u njegov ime. Pa ne, mislim što ste rekli malo pre, nikad ne reci nikad, ali mislim da ne. Najbitnije je da se završi ova korona i da sve poče normalno da funkcioniše i naravno da radimo. Da imaju ovakve parke. Moj beč svaki vikend. Kreće to sad? Krenulo je, hvala Bogu. Sljedeći vikend imamo Adila kod nas u klubu Vilić, tako da eto kreće gostovanja. Znači radiš Vilić u fulu sve? U fulu sve. Jesmo zakopali ratne sekire? Pa nismo. Mislim, nije tu bilo nikakvih sekira, jednostavno mogu reći da smo se sreli u petak u klubu, ali... Ko nije upućen, pričamo Rade Tulaziću. Tako je, ali to je završena priča, mislim, nema šta, jednostavno ja sam njega iskulirao, on mene,
To je to. To je to. Ne družimo se, stavljena je tačka i... Ali posao da stane ne sme, faktički. Ja, pa Rade više nije u klubu. Dobro, nisam znao. Da, mislim, ne znam ni ja razloge, ali ja sam tamo, naravno. Dobro, hoćeš da nas prošvercuješ jedan vikend, da se izrezamo. Naravno, uvek ste pozvani, eto. Znamo da otvoramo šampanjce. Ti otvori flašu kad dođeš. Baš, ne znamo, možda otvorite što ćete, vi ste uvek dobrodošli, tako da kad god želite koji vikend. Vi lavi, čekaj da čujemo ko nam je na vezi 0677-300-300, halo. Halo, dobroveče. Dobroveče, gospođo, ja vas molim da budete brzi, ekspeditivni, koncizni, da odmah postavite pitanje i da vam oni brzo odgovore da biste mogli da postavite još jedno. Da pozdravim i tebe i Kendija. Sofija, Kendi iz Kraljeva. Česi, Sofija. Pozdrav veliki za... Kraljevo. Za Kraljevu i Sofiju. Halo, ali me čujete? Čujemo, Sofija, pozdravljamo i mi tebe, kraljice, volimo te, pozdrav za Kraljevo. E, hvala. Slušaj. Ajde. Deco, ove tri veštije što su došle da pljuju na Draganu, na Milicu, sram ih bilo. Sram ih bilo. Ne zna se koja je veštija, gospođo. A ne zna se koja je veća. Vidi ova Tomaše, vidi ova. Jadi, jadi beda. Pa nemojte... Svarno treba da nas bude. Nemojte tako, pitajte pitanje neko. Pa nisam samo da pitam ovu Draganu kako može ovako da pljuje na... Na Milicu. Dragana, ne prijemo. Dobro večer, gospođo. O, pa ja ne prijem u suštini, evo ja sam rekla da ne treba više da pričaju. Ja ne znam da li ste vi pratili ovu zadrugu Milice, tako je mene. Pratila sam, zlato moje, gledala vređala tamo. Čak sam je i Bora eto, napadao i vređao zbog nje, tako da ja sam izašla, oni i dalje pričaju o meni, pa ja mislim da ja imam pravo ponešto ovdje da kažem o njoj, zar ne? Ma jeste, pa ti si zlatna, ti si carica. Dobro. Svetica. Svetica. Ništa. Hvala, pozdrav za vas. Zahvalit ćemo vam se eventualno uključiti još nekoga na 0677-300-300. Jel' tako? Tako je. Hvala, divni ste. Da bismo, razumeš, napravili veći protok informacija, kapiraš mi što hoću da ti kažem. Dragana, kakvi su tvoji planovi sada posle zadruge? Hoćeš li možda snimiti pesmu? Da, baš sam to planirala, u stvari. Molim, gospođa, pozdrav ovu gospođu. Šta želiš ti da radi? Šta sad? Kao, evo, završila se zadruga. Ja sam ušla zbog reklame negdje da se promovišem i naravno zbog novca koji svi mi znamo da je napolju korona. Da. Planiramo da otvorimo salon lepote, tako da Tanja već ima jedan... Da proširimo. Da, ima jedan mali salončić, ali polako, samo da mi to odradimo. Ime je najmanji problem. Kaži mi jednu stvar, da li ćete napraviti salon lepote, može se zove tri veštije. Nislučajno. Pa kao veštije, kao ne, naš, vešte, veštije od ostalih. Nislučajno, tako da iskreno sad mi treba malo odmora. Dosta sam i nervozna, imenja mi se raspoloženje i smetaju mi ljudi i buka i svašta nešto. Tako da definitivno trebam prvo odmor, da budem sa svojom porodicom i svojim prijateljima. I to je to, posle ćemo krenuti malo u te poslove ozbiljnije. Dunja. Veštija. Strašno. Dunja. Moraš da mi veruješ sada. Ajde. Sad će ovi divni ljudi gore iz režije da pojačaju malo muziku. Jer neki divni ljudi baš su izrazili želju da ti mene naučiš da tverkujem. Ja to ne znam, stvarno ne znam. Dunja. Moraš da mi veruješ. Kapiraš? Verujem ti. Hvala lijepo drugi put, a? Drugi put? Drugi put. Možda neće biti drugog puta, Dunja. Svaka prilika se treba iskoristiti. Pa da budemo još gore beštije. Nemoj, molim. Bože, sačuvaj. Dobro. Čikošev. Ali savjet moj ti je kad izađe Milica da te nauči da tverkuje. Mene Milica nauči? Da tverkuješ, da. Šta mi bolje da me nauči Dunja i onda da me ona otpremi direktno za... Ja ću drugi put ako bude bilo prilike. Tek sam došla sad prvi put. Izvini, brat, znaš. Ovo je jedna mašinerija koja melje, ponekad nema druge prilike. Šele, kakav si mi ti, brate, na roštilju i na bazenima? Pa ovih dana sam... Teško podnosiš ovaj život. Da, teško, teško je. U ovih dana sam u odličnim odnosima i sa roštiljem i sa bazenom, tako da. Dobro. Nadam se da ćete priključiti jedan dan. Pa vidi, ja ne bih da se namećem, ali sam te zato i pitao. 0677-300-300, ako ima nekoga na telefonskoj liniji, dajte. Halo? Mama? Zašto moja mama? Što se ona nikad ne uključila? Što nju ne pustite? A da, nema vremena.
Izvini, bravo, sam ne zaboravio sam. Hoćemo da gledamo dalje pregled, još jedan. Može, pregled, ajde, pa gledamo još jedan pregled, pa malo tu još nešto, šta kažeš? I bakamica da se ja. Bakamicu zovite. Idemo na naredni pregled dana i vraćamo se u studio. Napravit ćemo mi vremena da popričamo s ovim ljudima još i da se vi uključite i da odgovore na još koja pitanja sa Instagrama. Znamo da vas svašta zanima, ima tamo, da, ajde.